danas moj sagovornik Čaba Biro iz Jermenovaca seje uljanu repice, sam dobro pogodio? Jeste, setva uljane repice je pri kraju. I ovako danas ovo radi sa klasovom navigacijom. Da, Klasov traktor Arion 510C Matic nosi agregat sejalicu, ima fabričku klasovu navigaciju sa 1200 monitorom, koja je najnovija trenutno na tržištu i mogu vam reći da, pošto imam 7 različitih navigacija, najlakša je i za rukovanje, pogotovo vozačima, traktoristima koji nisu toliko spretni, najlakše se snalaze sa ovom navigacijom. Znači, na tržištu postoji veliki i širok spektar različitih navigacija koje su danas dostupne poljoprivrednicima. Jeste, svakako je tako. Svakako fabričke navigacije koje su u fabrici ugrađene i nisu montirane na volan, ti elektromotori su najpreciznije, najlakše uhvate liniju i nema amplituda, nema krivudanja i sa velikim brzinama, kao što i ova sejačica može da podnese i 16-17 km/h, mogu lepo da drže liniju i da prave posao kakav treba da zapravo prave. Sad moram da te pitam, zašto si ti ovako mišljenja da je ova klasova navigacija za tebe najjednostavnija i daje ti najveći komfor u radu? Pa mi u našoj firmi u Biro Agraru imamo i, pored mene rade i moj otac i radnici, i svakako jednostavne i dobre stvari biramo njima da bi bilo lakše za upotrebu. Kao što vidite na ovoj navigaciji, na primjer, u jednom kliku, kad pritisnem sa jednim klikom, može da se pomera linija ako je potrebno 5 cm levo ili desno, a opet sa jednim klikom može da se dobiju podaci o koordinatama i to jako lako, ne treba 3-4 koraka uraditi da bi se vozač zbunio, nego uradio sam jedan klik i tu sad vidimo 4 koordinate. Nama je odabrana ova od 370 metara i 85 cm, sa istim tim klikom ga sklanjam i tu pokazuju istu metražu, tako da jako je slikovito, jako je pojednostavljeno i ne zbunjuje vozače. Ipak u poljoprivredi rade danas i stariji ljudi kojima je teže savladiti ovu novu tehnologiju i tamo gdje ima 3-4 koraka da se uradi za tako nešto zbuni vozača, a ovo je jako jednostavno urađeno. Sad to je jedna ključna razlika između ove navigacije i ovih ostalih koji se pojavljaju na tržištu. Po mom mišljenju svakako je to tako. I onda, znači, ajde da vidimo kako ona radi, da krenemo i da vidimo zaista da li to i funkcioniše. Evo, krećemo u setvu, kreće traktor, stisnem autopilot i volan se ne mrda pošto je fabrička navigacija u pitanju, a ona sama ulazi mirno na liniju. Sa većom brzinom ona ide pravom linijom bez da krivuda. Evo sad vozimo već 15 na sat, a ona ide, evo, nije čak njiva, ovo je rit, nije ni ravna njiva, a ona drži jako dobro drži pravac. I jako lepo drži pravac. Pa Čaba, ali evo ja vidim ovdje kod tebe 2 monitora u kabini ovoga traktora, pa sad, jesi se ne zbuniš nekad, čemu služi ovaj drugi? Ovaj traktor ima ISO bus, tako da nema potrebe od mašine da se ugradi ovaj monitor, nema potrebe kad se mašina kupuje da se kupuje sa monitorom, može bez. Bitno je da ima ISO bus priključak i evo vidite na traktoru se vidi monitor od sejačice, a kad se ovdje prebaci onda se vidi monitor od traktora i evo traktor ima još jedan svoj prozorče, a kad se vrati na sejačicu onda se jasno vidi slika sejačice, koliko seje po hektaru, da li seje, da li ne seje i tako dalje, sve bitne parametre na dohvat ruke. To je znači jednostavno za povezivanje i daje dodatne informacije koje olakšavaju rad kad se priključi mašina. Baš tako, ne treba vuci tu kablove, razne šrafove, tu montirati, demontirati, nego samo se priključi van traktora i sve se vidi na monitoru traktora. Pored ove klas navigacije i Ariona 510 koji dolaze iz Almexa,
ti ovako imaš jedno lepo iskustvo i jednu zanimljivu priču koju si mi malo pre ispričao, pa ajde podelimo i sa našim gledalcima. Pa jeste, ja kažem da Almex ima veliku prednost što ima jako dobar servis i pored toga još jaču podršku rezervnih delova. To sam ja na svojoj koži više puta osjetio. Imam jednu interesantnu priču, nažalost ne tako dobru za mene, ali sam izvukao neku pouku iz njega. Među prvima smo kupili Axion 920 2012. godine. To je serija traktora koji se dan danas proizvodi. I prvi bio u Srbiji i posle 2 meseca jak vetar prilikom izlaženja iz traktora nam je slomio vrata i razbio se u param parčad. Misleći da traktor neću moći koristiti mesecima, pošto sigurno ako ima jedan prodat traktor nemaju na stanju vrata, tužno sam nazvao Almex da poruče ta vrata za mene i odgovor sam od rezervnih delova dobio da odmah krenem za Pančevo jer imaju 2 komada na stanju. Šta reći više od toga? Jedan prodat traktor, 2 vrata na stanju, to sve govori da kako oni ozbiljno shvataju kupca, ozbiljno shvataju podršku, da su im potrebni tada kada je traktor prodat i kad traktor treba da radi, a ne samo dok se prodaje. I na kraju da dodam da ono što za nas poljoprivrednike je jako bitno, da Almexov prodaja rezervnih delova radi u sezoni od pola 7 do 9 uveče i to i subotom, pa čak i nedeljom izdaju rezervni deo ako je to potrebno. To znači da su shvatili da nama sezona traje 24 časa dnevno, a ne samo 8 sati kao što je to inače radno vreme po gradu.